Eto, Zvezdan, evo ja konstatujem da sam te posljednji put video kada je bilo, kada je bila diskvalifikacija. Dobro. Mnogo toga se promenilo tada. Pa jes, malo sad sam se... Sad si bio u paru, evo sad si, sad si solo, sad mislim, jesi solo? Jes. To te pitao. Može, može biti, single sam, da. Tako je osjećaj, eto, prošao si u paru i ono kao, Ja ti problem da pričam sada o tome? Ne, ali jednostavno nešto ne volim ovaj puno da, kako se zove, pričam o tome, tako neki imam ono i dogovor što se toga tiče, tako da, da. Nikakav problem da me pitaš, odgovorit ću naravno na normalnom danu. E sad zanima me, eto, upravo to sam te da pitam, negde puno planova je bilo zajednički, tako, mislim kada ste ono, kada ste izašli puno nekih planova, kako je to sad krenuti sam, posle tih planova koji su sipali u vodu? Pa dobro, šta to ti, mislim, znaš i sam život, ideš dalje i guraš dalje kako mora, a sad tako se desilo, to jednostavno ja i dalje, kako se, sve najlepše i mislim o njoj, tako da i želim je sve najlepše, ali eto, jednostavno nismo se dogovorili, razumeli, tako da... To je bilo na početku, svi su pričali, to je naš dogovor, to su oni dogovorili, prave marketing, jednostavno vidimo sa ove distance da zapravo... Vi niste zajedno i da... Ma nema, kako se... Da, ma nema ništa toga, mislim, to, tih teorija zavera, evo sad, pojavljaju se neke nove, tako da, pojavljaju se svakodnevno nove, tako da nema, jednostavno, bili zajedno, nismo više i to je to, ideš dalje sad. Da ti zadrti srce kad vidiš neki njen video, kad ti izađe reklama za njenu emisiju, ili ima tu emocije dalje ili sve one potpuno ugasi? Pa nemam ja šta da prijem, meni je ona draga, kako se zove svakako, i želim je sve najbolje, ali jednostavno više toga nema. Nema toga, nečega što je bilo, već smo to, mislim, ono, nismo prevazišli, ali desilo su se već puno stvari da je to nekako normalno, guraš dalje i ideš dalje. Kako je osjećaj kada, evo, kažemo, nisi deo realitija već dugo, ali stalno se vrtiš, stalno se spominješ i dalje si negde nosića figura realitija, moram da kažem. Pa dobro, da, čujem da se priča, čujem da se to nastavlja sad. Vidjet ćemo kako i šta, interesantno jeste, ali eto dobro, ove sezone je krenulo drugačijim tokom, pa vidjet ćemo sad dok će ti idu i šta će se dešava. I evo navodi se svuda, prizivaju te da ćeš biti deo cijela ove priče, šta je tu istina? Mislim, vjerojatno ne smeš da pričaš, ali negde... Pa nemam šta da ne smem da pričam, iskreno to su me pitali već tvoje kolege i ja jednostavno nisam dobio poziv, nismo nešto pričali. Da, naravno, ako budem pozvan, naravno da ću sednem da pričamo. Sad da, naravno, a sad da će to biti ili neće, to je sad već neko drugo pitanje. Si spreman da se upustiš ponovo, celu tu igru? Evo, probao si tamo prošli put 9 mjeseci, prošlo si loše i dobro i... Da. Stvar sam nešto. Pa, znaš kako, sad je ova druga strana medalje, pa sad malo bi mi bilo drago da koliko, mislim, da mi se sad nešto ulazi, ne ulazi mi se, ali kad bi već došlo do toga, drugačija atmosfera i sad bi moglo da se vidi da toliko stvari koje su se desile da Zvezda nije lagao na kraju. E sad to ide pa ide, e sad vidjet ćemo. Naravno, interesantnije bi bilo da sam tu da ja kažem nešto, ali ono. Ne mogu da ne spomenem Milanu, koja unutra, dosta si bio njena tema, ona te na kraju ispalila i nahvalila, rekla da si ispoštovao više nego Ana. Šta ti misliš o tome? Pa ja nemam šta da mislim, ono... Jeste se ti ona čuli? Ne, to je dezinformacija, ja se nisam čuo s njom, ne. To je još jedna u nizu tih nekih možda dezinformacija, ja se nisam čuo s njom kad sam izašao, nisam čuo ni s Anom, niti bi se čuo. Baš bi bilo glupo posle svega toga, ali da se čujem s njom, da pričam tek onako, to tek, ali ne znam, eto, kažem, sad promenilo se su stvari. Da. Dobro, da li si spreman da unaučiš to što te toliko spominjalo? Jer prem da, kažem, spoljac i nemaš ništa od toga što te spominjalo, a negde možeš da pogledaju priče i da negde pogledaš u svoj korist. Pa ja nemam šta, opet ti kažem, da ako bude došlo do nekog razgovora, sešćemo pa ćemo vidjeti šta je. Ja to sad ne znam. Naravno, ja sam tu, znaju gde sam, mogu da... Znači, otvoren si... Ja sam otvoren, naravno, ne, ja sam otvoren za dogovor sad. Da li će biti ili neće, to je druga stvar. Si spreman da, pošto si izgradio jako dobru mrežu na tom TikToku, to pratim i sve to i negde, si spreman da možda to baciš u drugi plan radi zajedni? Jako ti možda isplativije? Pa ne, znaš kako, ti ljudi koji su mi tu na TikToku, ti ljudi su
ja gledam ko porodicu, neku ovaj, širu, i oni su bili tu uz mene i tih 9 meseci i sad ovih 4, znači oni su preko godinu dana uz mene. Bili su ti jako dobro pratioca na Instagramu, moram da kažem. Da, e tako, naravno, to vodi moja drugarica, kako se zove, ja sam tu, sve sam, ne mogu da stignem stvarno jedno i drugo. Oni će se samo, samo će se premestiti. Premestit će se ovamo na Zadru, dobro, kad bi bilo, tako da... Jako dobro glasačko telo, ako... Pa znaš kako, glasačko telo manje više ne brinam za to glasačko telo, ali ovo su ljudi koji su uz tebe svakodnevno i svakodnevno ne daju da te neko, ovaj, baca neku ljagu na tebe i to mi se jako sviđa kod njih i spremni su da... Da se bore. Ozbiljno. Sad zanima me te tužbe koje Ana najavila, znaš nešto o tome, je nešto stiglo na adresu? Pa ne. Šta se dešava s njim? Čuo sam da je me tužila i to je to, jedino to što znam. Sad da li je stiglo, mislim da li jeste valjda, ne znam, stvarno ne znam. Aha. Ne znam, verovatno bi stiglo do sada, ja nisam u Novom Zelandu, tako da... Znači da... Da udarim kontra tužbu, pa neš kako, pošto sam čuo na čemu se baziraju, stvarno mi je... Šta da pričam? Pa ne mogu sad, to je reality i one su bazirane na realityu, na psovkama iz realitya. Kao što sam rekao ovde, onda bi Mića, Lepi Mića dobio tri doživotne, šta je izgovorio nekome. Ja sam, nema veze i ja šta ga izgovorim, znači da svakako ako ja sad tebi kažem nešto ružno, ti možda me tužiš, ali to je stvarno. Tako da, pogotovo što je ta igra jedna psihička igra, niko nije fizički povređen, niko nije naneta neka fizička povreda, tako da je to sve bla bla. Ne mogu da ne spomenem i ovaj, eto, sve što se dešava vezano za, evo, došli se ovdje na promociju, da sam to teo da prvo to je pojavljivanje ovako javno. Kako si odlučio da dođe? Pa jeste, pa eto kako, Sandra me je pozvala i rekla mi, ajde, hoćeš kako se zove da svratiš kao... Drugarica mi je single promoviše i kaže se ono, posjeći malo žurka 90. To je neki moj fazon, tako da sam eto ispoštovao sam je i proti kažem nisam, eto stvarno nisam, ja se ni ne pojavljujem. Mislim da sam dovoljan što sam na tom TikToku, jer oni to, taj moj TikTok ozbiljno prate. I onda nešto ni nemam neke potrebe, a i nisam taj tip sad da idem ne znam kako. Eto, prihvatio sam je i nisam se pokajao, svakako. Onda, hvala ti puno i mi to očekujemo onda. Ja se nadam vidim. Da sam gledati igru, pošto ovo sada si uspada ispratiti što se dešava. Iskreno, znaš kako, nije sad fraza, stvarno ne gledam. Ali ne mogu da kažem da mi ne stižu klipovi i to i nešto da vidim šta se priča, da, o nekim stvarima, naravno, vezani za nadeš. Pa to stoviću na vama. A vi tražite da uđu. A vi tražite da uđu. Ovo je apel i ovaj intervju mogu da čelnici pogledaju i da negde nam uvedu neke likove koji će da zovete igru. Hvala ti puno. Ništa.